uveliko u pripremama novogodišnjim. Moja Nale kulinarija bez koje ne možemo nikako u 2020-u. Tamo poslu gde bez mene. Ništo da prođe. I bez svojih kulinarcija, tako da i kuvancija. I kuvancija, da. Tako je. Već smo krenuli nešto da... Šta je prvo? Pa spremamo jedne lepe, ukusne, punjene pečurke. Punjene pečurke, ali kobasicama. Evo kako, ti si u stvari uzela kobasicu i sve si izvadila iz nje i stavila ovako da je rascepkaš. Tačno. Bez kožice. Bez kožice, da. Dobro. Zatim? Zatim ćemo da dodamo praziluk. Koliko? Pa, otprilike pola, ali onog zelenog dela. I dodat ćemo 2 čena belog luka, iseckanog. Dobro. I nožice od pečuraka koje smo prethodno izvadili, da bone. Aha, znači nožice su nam ovde, samo seckane. Seckane, seckane, da bone. Ništa se ne baca kod naleta. Nemoj, molim te. A mi ćemo ovamo da uzmemo 250 grama krem sira. To je isto za to? Da. Aha. Da. 250 grama. Pa bogato. Bogato, boga mi ba. A nova godina mora da bude bogato. Mora bude. Kašće ako ne sad. A, molim. Onda 100 do 150 grama rendanog kačkavalja po vašem ukusu. 100 do 150 grama rendanog kačkavalja. To je to. Dozvolite. Ne, ja mislim da dodeš me. Ja ti sve pomažem. Ja, divna moja. A ja kao da ne znam. Pa ti uvek meni sve pomažeš. A trudim se, vidiš. Jeste li mi dobro? Fenomenalno. U 2020-u kako ulaziš? Spremna za život. Za nove pobede. I ljubavne i poslovne, je li tako? Obavez. Tako je. Rešeno. Tako je rešeno. Da. U ovu sad masu dodat ćemo jedno žumance. Žumance samo? Da, samo žumance. Ne belance, dobro. Ne, da bi nam to povezalo ostale sastojke. Dobro. Evo ga. Znači, belance unutra. Da, mešni. Mešni. Mešnula. To. Dobro. I? I sad ćemo da dodamo ovu smesu koju smo pripremili. Sve unutra tu da stavimo? Sve unutra, sve. Samo ti to sruči. Ovo je baš bogato. Bogato, ne može. Eto ga. Pa ćeš ti sa mnom da slaviš novu godinu ili nećeš? Nego šta ću? Pa onda. Pa molim lepo. Jel da ne bude bogato? Tako je. Domaćinski. Domaćinska kuća, vazda bila. I kad se nema, ima da se ima. Tako je. Nego. Ima se, može se. I kad se nema, dobro si rekla, može se. O tome smo poznati. Dodaj vamo. Dobro. E sad, ajde da mi pomažeš. Evo tebi jedna kašika, meni druga, da ubrzamo. Ti si pripremila već. Nego, nego. Evo ako. Samo da budem mogla s ovom skalamerijom marinom na glavi. Jesi videla što mi je napravila? Ma vidim šta ti je napravila. Ali lepo ti stoji. Mislim, nije ona kriva sad. Hoćeš ti dam za novu godinu, ti da nosiš tako da izađeš. Možda za iduću. Za iduću. Za iduću. Za iduću. 2021. Pa ono, sad ti to malo izmoderniši, pa ću ja ono. Aha. Znaš, da postane trend. A to, to. Pa da, ja to zbog tebe. Za, ba. Da te zapamte ljudi. Jeste, jeste. Uvodiš te moderne stvari. Da ne budeš i trendsetter. Nemoj, nisam ja bre taj. Ja mogu u kujni ovako da ti budem neki trendsetter. Te modne stvari nisu za mene. Opa. Znači, Nale, što bogatije? Što bogatije? Što bogatije? Tako. Bravo. Nek ima. Bravo. Punjenja, oh, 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 oh. Oh, oh, oh. Evo ga. Tako. Može ovo još gušće ko voli. Dobro. Izvini, samo ću da ti priđem s ove strane. Evo ga. I dodatno da se od ozgo pospe parmezanom ili znači bilo kojim kačkavaljem. I sad to ide u rednu, rekla si na maksimum. Da, na maksimum. To je ta stvar. Hoćeš ti da otvoriš vratanca? Otvorila ti, smesti, nek se ušuškaju ovde, opremljeni i napunjeni. Idemo gore na visoko. Kroz gore? Da, dobro. Opremljeli, napunili, zatvorili. Sve smo uradili. Ajmo dalje. Jeste. Ovo ćemo ovde da odložimo, da nam ne smeta. Sledeća. Sledeća. Ne budu kažem poslastica jer je slaniš u pitanju, ali novogodišnje. Da. Slaniš, da vidimo kako će izgleda. Praktična salata. Praktična salata, novogodišnja salata. Jeste. Idemo sa prazilukom. Može. Znaš, pošto sezona je i to je to. I slažem se, ne mora se biti ruska, iako verujem da svaka kuća ima rusku, ali hajde nešto još malo drugačije. Ajmo malo ovako, da. E sad ovako, sad ću dodam samo još malo ovog praziluka, čisto da bih pokazala kako se secka. Kako? Da. Znači, ovako jednu veći struk na 3 dela i onda, znači ovako, što tanje. Što tanje? Da. I ovde ga imaš koliko? Pa u celu tu salatu idu 2 struka, ali samo beli deo. Samo beli. Da, samo beli. Znači, tamo smo stavili zeleni, a ovde fino beli. Pa, mislim, ekonomično. Ha. Praktične žene. Molim, lepo.
Nema prosipanja. Nema bacanja, ajde. Dobro. Stavljamo unutra. I? I sad, to je ta stvar, može malo da se posoli. Da se posoli. Ja ću da uzmem da izrendam jedan veći krompir ili dva srednje veličine. Kuvani su, ali tako? Da. Kuvani, prethodno. Najbolje kad se u ljusci kuvaju. Jel? A zašto? Da. Pa sačuva se čvrstina krompira, a onako kad se oguli ljuska, onda voda prodre skroz u krompir i on postane kao prah posle toga. Zbog toga? Da. Dobro. Eto saveta. Pa misli, znaju to žene. Pa nema veze, nove mlade domaćice. Da. Moguće da neko uči sad od nas. Dakle, rekli si, jedan ili dva? Pa jedan veliki, ono baš neki ivanjički ovoliki, znači to da. Krompir. Da. Uzmi, molim te. E, sad ću ja da ti ovako pomognem. Tako. Su mi ruke prljave. Onda ćemo da dodamo 150 grama praške šunke seckane na kockice. 150 grama praške šunke seckane na kockice. Ko piše recept sada može da zapiše. Pa zato i ponavljam, zato što mnogi pišu. Pa znam ti, ovaj tekst. Tačno. Upravo se. Mešamo. Dodamo dva jaja. E sad, njih rendaš? Jeste, sad. Zgodno, direktno. Da, direktno ovde. Sad to malo će da pršti, ti se odmakni, da te ja ne bih uflekala. E, taman ću ja da otvorim Instagram ovde. Nale kulinarija samo upišite. Nale, donja crtica, colinarija. I onda, evo je. I onda možda vidite svašta. Pa može, boga mi baš svašta. Ali ovi slatkiša i ja. I ja. Pa ovde, pita s jabukama, pa šta je ovo, kuglice, musakica neka, svašta imate. Nije, to je puding od hleba, svašta puding. I to da mi hraniš onda jednu? Pa hoću. Pozdrav, da prođe nova godina. Dobro. To smo sad dodali, znači, dva rendena jaja. Dva cijela. Da, dodat ćemo 100 grama kačkavalja. 100 grama rendanog. Rendanog, da vome. Kačkavalja. To. I dodat ćemo negde oko 180 do 200 grama krem sira ili milerama. E sad ćeš da mi dodaš onaj plavi tanjir. Plavi tanjir. Ili nećeš ništa mi dodaješ, nego ću ja, izvini, da dođem tu i da lepo pokažemo što treba da pokažemo. Šta? Da dekorišemo ovu slanu tortu. Šta li si sad mislila? Ili ima tu neka rukola? Ima. Molim te. Počinjemo s rukola. Rukola? Svaka moja salata počinje s rukolom. To na dno? To na dno, da nam se malo zazeleni. Ok. E, tako ćemo. I onda ćemo lepo da formiramo salatu. Ovako stavimo je na sredinu. Dobro. I formiramo krugić. Krugić. Da. Sve zajedno. A sada mogu malo da je premažem ovako sa nekom kašikom majoneza. Preko. Da. Dobro. Ajde, molim te, vidi one naše pečurkice. Gotove su. Vidi, molim te. O, pregoreće pečurke. E, pazi, nešto treba da jedemo ti, ja mislim. O, kakve su, sad ćete da vidite, ljudi. Dobro. I, jaj, pa ovo dok još ovako cvrči. Tapšem i ja sama sebi. Ja ću da ih vadim na tanjer i ti nastavi tamo. Važno. E, sad hoću nešto da ti kažem. Kaži. Evo, jedan tanjer sam pripremila. Dobro. Izvoli. I dodat ću ti... I ja moram rukolu, ja moram da sređujem. Eto mi na... Ko se sa mnom druži, mora da voli rukolu. Ma volim ja rukolu, ali ne volim da ukrašavam, zato sam tebe zvala. Nemoj da jedeš uopšte. Pa neću. A joj, pa nemoj tako naleba, nemoj, treba da imamo bre nekog duha novogodišnjeg, nemoj to tako da... Znači, veselo to. Bravo! Neću da skinu. Neću da me sluša. Ne, nešto ko lepo sve. Neću da me sluša. Ne pusti je. Dobro. E, sad ovako. I krećemo. I? Da vadimo. Aha. Naše pečurkice. Pečurkice idu gore. Da. Pošto su vruće, ne možemo prstima.
Ja, kako su mesnate, lepe. Oh, wow. U krug idu, jel? U krug ćemo. Evo. Bravo ti ga. Evo. Fora, ajde. Prevrnula se, vrati se malena. Eto, da. Bravo. I kako su dobre. Mm-hmm. Ekstra. E sad ćemo malo da budemo onako, mislim, moramo da mislimo na zdravlje, dragi gledaoci. Nije, to je zbog toga da bude venac, novogodišnji laže. Znam pa je ko zvu paru. Da ja da jedem, Ajde. Evo. Zdravo je naravno da je zdravo. Nego. Jedem ja to, jedem. Jedem i ja. Evo, Nataša zna. Je li tako? Ja. Videla si kad sam jela sirovo povrće. Videla sam. Da. Dobro. Tako, pa si mi drugaricu, ali nisi? Jesam, naravno. Pa kad ja lažem, laži i ti. Tako, biš lažemo zajedno, šta? Pa nego šta. 2020 uđem u lažima, šta nas briga? Tako. Pa šta nas briga, ko zna ko nas laže sve, ajde, tako molim je. Te. Laži. Laži ako smeš. Napravili smo venčić. Jeste, evo, trudimo se da to malo izgleda. I? I šta ćemo unutra? Unutra? Hoćemo da malo grašak stavimo unutra. Može. Evo, da popunimo nešto to. Tu. I da. Novogodišnji venčić. I kao imamo neki venčić. Gotov. Ha! Izvoli, stavi da hoćeš. A stavit ću tu zato što ćemo ovdje sada da radimo ovo sledeće. Može. Dakle, vratimo se našoj salati od praziluka. Bravo. Praziluk smo stavili, sve smo stavili. I to smo, znači, završili. Dobro. Sada možemo lepo da je ukrasimo sa nečim. Čime? Šta bi mogli? Otkud znam. Šta meni je ovako lepa. Ajde, opet ćemo ovo što imamo pri ruci. Ma ja sam mislila da nešto ispišem tu. Pa piši, ajde. Pa šta da stavim, a? Pa 2020, mislim, nova godina je 2020. 2020. 2020. E, znaš što su to dobre cifre? Najbolje. Stvarno? Zašta? Pa kao za novi početak, za ovo, za ono. E, dobro. Mislim, tako. Evo, tako kažu. E? Aj sad da probamo da pišemo 2020. Uzmi kečap i ispiši. Neću. Svi mogu sa kečapom. Možemo mi ovako. E, ja ću da nastavim ti pravi dalje. Ajde. Nešto ću smuljati. Šta? Ne gledaj bolje. A? Da. Dobro. Sad je ljuta. Nisam, ne. Jeste. Pravi dalje. Dobro. Za kuglice nam je potrebno. Novogodišnje kuglice? Novogodišnje kuglice, to nam je potrebno. Mm-hmm. Znači, dizrendamo malo sira, to je negde oko 150 grama sira. I to je tako. Evo, 20 nekako je ispalo, pa vi sad vidite. Eto. Da smo krenuli odavde, stiglo bi, bilo bi više mesta, ali nijelako nije loš. Da smo dobro stavili sve, bilo bi sve u redu. Ali, ajde. Znači, uzmemo sada prohlađenu i prethodno tostiranu dabome slaninu i sveckamo na sitno. Dobro. I stavljamo u... Šuškam sam. Dobro, ja to ne znam. U kačkavalj i... Kačkavalj i onda ćemo u tonu pavlaku. A, tamo nosimo. Jeste. Mogu ja tamo odmah. Da, dobro. Da. Više nam ne treba grašak. Pa ne treba nam, uošte nam nije potrebno. Dobro, što se mene tiče grašak. Zatim, sad ću da ti dam kašikicu. Imamo ovde, nale. Evo. Spremna, žena, na sve spremna. Pa ja to dodajem. Koliko ide pavlake? 225 do 250. Zavisno si od gustine pavlake. Dobro. Znači, ako je krem sir, znači on je baš tvrd, tvrd. Mm-hmm. Onda ide 225 grama. Ako ide pavlaka ili mileram, onda mora 250. Znači, dobro. To je ta stvar. Uzit ćemo malo i majoneza dodati. Malo opet majoneza. Kažem, 50 grama. Evo, jedna kašika onako bogata. Dobro. To pomešati. Pomešamo sve. Da. Sklanjam što ti ne treba. Dodat ćemo kašičicu belog luka u prahu i kašičicu čilija u prahu. Aha, beli luk u prahu i čili. Pa će fino da bude ljutkasto malo. Da bude malo. Onako reskasto. Da maže. I dodat ćemo malo susama. Susam. Će to da zgusne? Da zgusne. Proprženi koliko? Pa ja ovde imam 100 grama, evo ovo restu sam ostavila za ukrašavanje, pa ćemo vidjeti. Znači možda nekih 80 grama sam dodala, znači, u ovu smesu. Mm. I sad ko neće da pravi kuglice, može da ostavi ovako kao salatu, jel da? Da, može kao salatu, može da doda i pistaći u ovo seckanje. Super. Pistaći ili neko povrće, brokoli. Odlično. Ili tako nešto. E? Evo ga. Umešali smo, znači. Dobro. I? I sad ćemo valjati kuglice. Kuglice. Da. Čekaj samo ja da skinem moj prstenčić, a ću ja.
Jel imaš malu kašičicu? Imam, sad ću da uzmem. Ajde. Treba ti jedna, dve? Jedna, ja imam jednu ovde. E? Ajmo. Aj. Šta radimo? Evo ovako ćemo uzmeš, znači, punu kašičicu. Punu? I staviš na dlan. Dobro. I samo malo prebaciš. Ovako. Ovako. I uvaljaš u sus. U susam. Ili pokriješ ovako. A šta ti ovo tu? Koje? Ovo. Pa to je druga varijanta, u to možemo znači isto da ih valjamo. Znači možemo da valjamo i u susam, i u peršun. Da. I u brusnice. Brusnice. Da to bude novogodišnje. To. Neko izdanje. Možemo pravimo manje, ja sam ovu boga mi neku mako debeljušku napravila. Pa nisam ni ja baš puno bolje, evo. Aha. No evo. Pa dobro. Ajde ovako ćemo. Moja debeljuškica. Na izmenično slažemo se. Ovo mi se sviđa što ide u brusnicu, to mi se da, baš sviđa. Da, crvenkasta onako, jel da? I zbog boja, ali zbog ukusa ovako malo ovo. Da, ne biće neobično slatkasto, slankasti ukus. Da. Super. To je to. Ajde. Evo ga. Evo hvata. Da, i što je slatko. Evo. Dobro. I tako to. Sad u krug, sve dok ne bude gotovo. Upravo to. Ali si dodala i grisine. Zbog čega? Jesam. Pa, zato što, pazi, sad sa ovom smesom je interesantno da bi se bolje valjala, znači, treba malo da odstoji jedno sat vremena u frižideru, da se stegne. Da. E, onda valjaju se kuglice bez problema. Dobro. I oblikuju se, znači, bez problema. Naravno. Pošto mi to sad nismo izveli, imamo ovakve kuglice, ali zato uzimamo štapiće. I... Nabodemo. Možemo tako da ih posle uzimamo i da ih jedemo, baš je slatko. A sad tu je fora da se ti štapići ne stavljaju pre neposrednog serviranja kuglica. Jer ako se ranije stave u kuglice, štapić će da se natopi vlagom i neće moći da opstane u kuglici. A, to je taj trik. Dakle, neposredno pre serviranja vi zabodite da može lepo da se onda izvadi. Bravo, to ti je dobra ideja. Dakle, izaberite šta želite da napravite za svoju novogodišnju trpezu, dan pre, dan posle ili kad god želite. Bajnale kulinarija! Srećno si, nula, draga, mlad, 2020. Hvala ti, tebi.